Upravo je završena godišnja skupština rukometnog kluba Pirot. Protekla je zaista u demokratskom duhu, podneto je više izveštaja. Evo da čujemo, oni su jednoglasno usvojeni. Ono što je najvažnije, zapravo što je obeležilo današnju sednicu, u najkraćem da kažemo. Pa je ovako, krenut ćemo od početka, najpre što se mog izveštaja tiče, izveštaja o radu predsednika upravnog odbora. Ja sam pokušao da ono u najkraćim mogućim crtama definišem sve probleme koji smo imali u 2016. godini i pokušao sam da se nadovežem na narednu takmičarsku sezonu, to jest da kažem i deo onoga što mi zaista planiramo i kako i na koji način da dovedemo klub u onom stanju, znači da zaista možemo da funkcionišemo. Ja eto opet ponavljam kao dosadašnji veliki protivnik dovođenja igrača sa strane i dovođenja pojačanja. Nažalost, morao sam da popustim. Iz kog razloga? Iz razloga što su iskustva drugih klubova koji su u našem okruženju takva da eto i sami smo videli da u našoj ligi ovoj u kojoj smo se takmičili svi klubovi su imali pojačanja. Jedini klub koji nije imao pojačanje jeste omladinski rukometni klub Pirot. Mi smo se oslanjali do sada na sopstvene snage i to nije loše i to jeste možda da kažem i jedna dobra baza, jedna dobra osnova za budućnost rukometnog sporta u određenom gradu, to jest u klubu. Međutim, došli smo u situaciji kada zbog problema još počev od rukometa popularnosti rukometa na nacionalnom nivou pa sve do lokala, zbog te nepopularnosti i možda, neću da komentarišem kojih sve problema usput, imamo jedan veoma veliki odliv igrača, imamo nezainteresovanost mlade dece za bavljanje rukometnim sportom. Naprosto kadar nam se na neki način gubi i izmiče nam i mi jednostavno nemamo tu bazu za nastavak daljeg, da kažem, funkcionisanja kluba. Prinuđeni smo da dovedemo pojačanje, to sam rekao na ovoj skupštini. Što se tiče financija u klubu, u finansijskom izveštaju se vidi naše, mislim, finansijsko poslovanje naše je dosta transparentno, tu nije bilo nikakvih problema. Financije su, da kažem, u onoj meri dovoljne bile za ovaj rang takmičenja u kojem smo se do sada nalazili, međutim, ako bude došlo do spajanja liga, to sam najavio kao mogućnost između druge lige Morava i druge lige Istok, bit će dosta ekipa, bit će negde možda 15-ak ekipa i bit će dosta velika udaljenost. Ono što će nama povećavati troškovi, to su putni troškovi, jer će se takmičenje odvijati od Vranja do Kladova, bit će to dosta duži period, duži put i sve to što kilometraža u odnosu na dosadašnje. Ono što se moglo čuti od iskusnih ljudi koji se bave sportom je dugo godina ovde u Pirotu, jeste, kao što je poznato ostalom, da u sportu ima uspona i padova u bilo kojem klubu, bilo kojem sportu, tako i rukometu. Velike odliv igrača, Pirot u ovom trenutku ne raspolaže najboljim igračima, ali ono što je jako važno, to je istaknuto danas ovde, da je važno usvojiti strategiju razvoja rukometa u Pirotu i istrajati u tome. Tako je, u tome nam dosta pomaže i trener sa ogromnim iskustvom, Nikola Kostić. Ja više puta sam rekao da sam zaista presrećan zbog toga što je prihvatio da našem klubu pomogne. On ima, da kažem, dobar plan, dobru strategiju, zahvaljujući njegovim nekakvim iskustvima iz perioda kada je bio trener i u inostranstvu i u mnogim klubovima bivše Jugoslavije. Dosta to iskustvo njegovo znači sada našem klubu. On je i jedan dobar menadžer u suštini u klubu koji analizira sve ekipe iz našeg okruženja i ekipe koje se takmiče u našoj ligi. Na osnovu toga on i pravi plan za razvoj našeg kluba. Čuli ste od njega, on je rekao da se ne treba odreći ni jednog igrača
ko želi i ko je član kluba, rukometnog kluba Pirot, ali da pojedine pozicije koje nam zaista manjkaju i koje nam fale moramo da nadomestimo iz pojačanja.